Ok? Samo je stvar da zapamtite. Stolica direktora i direktorova stolica i stol su tu, a ovo su za ovu raspravu poslu, ok? I svi imate po stolicu. Da, to je to. To je na sceni, sve ostalo nije. Ajmo dalje. Tiho. 3, 2, 1, idemo. Otvori prozore, brat. Otvori prozore. Jače malo glas, jače malo sve što smrdi ovaj, brate. Imaš ti vodu kući, jedeš. Nema čovjek vodu, mi se surimo, brate, da on ne diga. Ona čade na forenu. Vako, brate. Braco, daj su, mamma mia. Famo jedna goleta i compriamo il shampoo. Invece da je che stati a te. Dai, avanti, ti ti nekako. Oh, brate, Onaj po zadnji smrdi. Otvori ovo, molim te, šta je ovo? Znaš šta imamo danas, djeco? Ne. Ocijene bre, kako ne? Profesore, ajde da vas! Imam nešto za vas. Reci. Postavam i otac za vas ovu knjigu. A što je ovo? Evo profesore, uzmite pa pročitajte to. A jeste, jeste, tražim ja ovu knjigu. Bravo! Profesore, kako? Hvala, hvala. Ajde da vas pitam nešto. Ti si prvi. Ja. Ustani. Moram da ustanem. Pa moraš. Ajde. 2 plus 2. Kako? 2 plus 2. 4. A sjedi, sjedi, ti sve znaš, ti sve znaš. Koliko ste mi dali profesor? 5. To profesore. Ustani ti. A da isto kao on, profesore, šta da me pitate? Moramo te. 1 plus 1. Aj sjed, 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 i ti znaš. Sjed. Morate vidjeti, aj sjed. Evo i tebe 5. To je samo razlog. Bravo, profesore, bravo. Ustani ti. Reci, profesor. 1 plus 1. 2. Bravo. Sjed, sjed, znaš. Kako si to? 2. Pa znam, brate. Zakupiš nabu 2 euro. Ti, ustani. Zakupiš ti paradajs. Daj Bože da onaj... 1 plus 1. 1 i pol, 1 i pol, to ti je 2. Bravo, bravo, svaka čast. Smrdi, daći na koji. Tišina djecu, kako smrdi. Smrdi ovaj cigan tamo. 3 plus 3. 6. Bravo. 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 1 plus 1. A, 1 plus 1. 3. Ustani. 1 plus 1, 3. Bravo. Evo ti do... Tako, bravo. Šta se radio? Otvorite te, bravo. Vidi, mali. Aj, ustani. Ovo je cigan. Ovo je cigan. Koliko 1 plus 1? Dva. Tri plus tri. Šest. Joj, kakav šest, mali. Šest. Šest. Zamisli ovo ga, Bog. Pa gde on je završio školu, brate, izvini. Ovo je kakvi su ovi cigani. Pušti noge, ja da vidim da probam. Ođe, začuvaj. Pušti noge. Hajde, reci, šta ćeš? Šta je? Ajde mrš tamo, ti ćeš mene kod direktor. Cigano jedno. Čuš. Čekaj, čekaj. Možda kaže džipsi. Džipsi, džipsi, cigani, džipsi. Džipsi. Pa možemo mi na naše. E, ne, nemoj ja samo kad kaže džipsi bolje. Narodno džipsi. Kad kaže džipsi. Ajde, džipsi, king. Ti, džipsi, džipsi, king. Aj, pođi, nemoj si kingiga. Džipsi, džipsi. Gypsy King! Čutite sad kad oni uđe tamo. Tišina! Da, ko je? Dobre, dej. Zemljate. Kako vas je predestao?
Imam problema. Kako je problem? Kako je problem? U našoj univerzitet problemi nema? Ima, direktor, ima. Što, kak, što za problem? Kako je problem? Ima diskriminaciju u školu. A, od kakve diskriminacije? Od vas? Od učenika i profesora. I profesora? Da. A. Ja, sega či ideme da proverime? Hoćemo. Davajte da idemo. Okolo, skroz. Vidite, djeco, za nas... Čest sa veriša! Dobro, dobro ste bili, svaka vam čast, tako treba da bude... Ja sam učio, profesor. Ja sam bio dobro. Dobar dan, Rekos. Dobar dan, druže, dobar dan. Kako ste? Dobar dan. Poštovanje direktora, kako ste? Svičko, sve normalno. Sedete, sedete, ajde sedete. U mene je postapila informacija deka je tuka imao korupcija i diskriminacija. Ne, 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 ne. Učenik, ja sam... Tišina, tišina, molim. Deka on je diskriminiran, deka je ciganin. I neće da raboti sa drugite oti ne go respektirat. Nema uvaženje. Kak ne? I on je kazao deka, vi ste zimale pare. Jojte, molim vas, direktore, pa ja imam ove platu, kako ja uzmem pare? Sega će... Ne! Sega će proverime. Sega će proverime. Sad će ga prepitame site. Ja pitam nešto iz matematike, pojma nema. Daj da vidim. Ti si dobar, ej, kad izađeš napolj. Ustani! 1+1. Ali ja sam odgovorio... 1+1? 2. Bravo, sjed. Dobro, dobro. Ti ustani. Pa što da odgovara po 3 put direktora, jel? Čuti, 3+3. Odgovaraj. 6. Bravo. Dobre, znaješ. Znaješ, direktore. A on nije pre. A on da kaže. On? Da. Ustani. 3+3. 6. To ti je 6. Bravo. Bravo, ti biš ustavno. Bravo, majster. Ustani, mala. Kako? 1+1. 2. 1+1. 2+2. 4. Bravo. Dobre, dobre. I vidiš i nema. On ti pojma nema, hoćete li njega pitati? Ili si ne učio, ili što? Hoćemo li njega pitati? Da, da, će pita me. Ti će da pita njega sad. 2+2. 4. Nemoj da važiš, čekaj, čekaj, čekaj. Kako direktora da... Treba da ima uvažine. Direktora našemo li vi? Dajmo drugu, pitaj go drugu. Pitat ćemo, koliko je 4+4? 8! 8! Bravo! Dobro rekao. Znao sam. Pa, prepitaj go nešto. 2+2! 4. Jel'i 5? Kako je? Ovo je 5, kako znaš? Nemoj, ne mogu. Gde si ti doveo 5? Ovo nije fair. Kako znaš ti 5? Koji te uči? Nije fair. Ti ništo ne znaš? Ma ne možeš ti da učiš profesora, šta ti? Ajde, idi. Idi, idi, idi doma. E, hvala Bogu da si došao. Stani, stani, Jelčan. On priče da neće mi ostane, ali nemam papire, treba ne... Evo ti papire. Okej, okej, sam polako, sam polako. Može da utrčimo da imamo papire? Može, može. To je tačno, to je tačno. It's very true. A ne možemo s tim da utrčimo papire? A ja sam ti rekao. Džan, neka, Džani, dođi ođe. Ja sam nju rekao. Jordan je slobodan. Kad završite scenu, polako krenite put papira. Hoće on da uzmi, jedan da je. Ne, ideja je sreća. Ti sve te papire treba da ih razdiriš sa ovom stola. Dakle, daj im papire, dok Erđan, ali ti Erđane sagledaju okolnosti da oni moraju da ih uzmu, razdijele, da budu, da stanu iza tebe. I stani na prvu stepenicu, okej? Jel mogu je ovo, na primjer, druge stepenice smo morali da pomjerimo, a mi u drugu scenu da idemo, onda reče tri one. Prva mi ustanemo, druga mi idemo, uzmemo, vraćamo se i treća... To ćemo tek da vidimo. Ili ođe neka... I bro, će da ih donesi, mi ćemo da ih uzmemo. Jest, jest, ajde. Uzmite svako svoju. Zbog toga je bitno da ih... No, čije ovo? Znači ti ćeš ih imat na početku svega, ćeš ih imat ovdje.